Mi sada idemo do Kucore, je li tako? Ono što je najavila naša Aleksandar, jedan od većih humanitarnih centara u Bačkoj je upravo pomenuto selo i jedina zajednica koja već gotovo 20 godina pomaže siromašne i ugrožene iz tog mesta i okolnih sela, osim po donacijama, ta zajednica se u poslednjih godinu dana trudi da decu i mlade preusmeri na prave vrednosti, a naš Aleksandar Dejanović ovog jutra upravo razgovara sa humanitarcima. Idemo mi uživo do naše Aleksandre i pitamo je evo na koji način se odvija ovaj humanitarni rad u Kucuri. Da, pa volonteri rade svakog dana, budući da zaista ima dosta ugroženih porodica. Osim višečlanih porodica sa mnogo dece, ima mnogo staračkih domaćinstava gde u jednom domaćinstvu živi jedna ili dve osobe od skromne penzije ili nikakve penzije od socijalne pomoći. Dakle, veoma teško živi veliki broj ljudi, ne samo u Kucuri, ali i u okolnim mestima. I upravo njima pomaže Aleksandar Subotin, pastor Evanđeoske crkve, ali veliki humanitarni radnik. Ovo sve što vidite iza nas prikupljeno je kao donacija i bit će sigurno isporučeno ili danas ili u toku narednih dana. Ovako je ovde u dnevnom centru svakog dana veoma radno. Aleksandre, evo najpre da vas pitam, dakle, kako, šta ćete danas deliti? Evo, možda je to najbolje pitanje i kome sve ide ovo voće, povrće, slatkiši? Dobro jutro. Danas ćemo podeliti jedan široki program prehrambenih proizvoda, konditorskih proizvoda, sokova i voća i povrća koje smo dobili kao donaciju. Pomoć je usmerena, znači, višečlanim porodicama, siromašnim, staračkim domaćinstvima. Takođe ćemo odneti našem staračkom domu u selu i u Vrbasu u gradu, jer redovno njima isto nosimo. Gledamo da pomognemo starima, da ih obradujemo i povratna informacija nam je zaista da svaki put se obraduju, posebno znaju kada stigne sveže voće i povrće, pogotovo u ovom vremenu, sad u martu mesecu, recimo, prošle nedelje smo imali donaciju dve palete paprike, svi su se radovali svežoj paprici da u martu mogu jesti. Ko su vam saveznici glavni kada je u pitanju doniranje pre svega, a onda i onaj rad na terenu, tu mislim na volontere? Svakako Banka Hrane Vojvodine i Srđan Budimčić su nam jedni od glavnih partnera. I sve ovo što vidite u ovoj prostoriji, u našem dečijem centru, je zahvalnost Banci Hrane Vojvodine koja se stvarno trudi da maksimalno pomogne veliki broj udruženja, organizacija, čak i sam Crveni krst, bolnica i mnogih drugih u Vojvodini. Čak sad i šire. Juče smo dobili jednu dobru količinu banana, preključe smo dobili ove konditorske proizvode, platforma koja je veoma zahvalna Maksi radnji se zove Tanjir po tanjir, gde svakodnevno dobijamo između 10 i 25 kg voća i povrća, znači koje se pregleda, nije za prodaju, a još uvek je upotrebljivo. To se nalazi na ovim stolovima. Nekada mi to kuvamo od tog povrća, a nekada podelimo, napravimo pakete, podelimo. Bez volontera ne bi uradili ništa. Imamo volontere, petoro mladih koji su svakodnevno uključeni u akcije, podele, pakovanja, obilaženje ljudi, a ovih dana imamo i posetu dvoje mladih volontera iz Holandije koji su odlučili da dođu da nam pomognu. Kada je u pitanju ovaj rad ovog objekta pre svega, to je nešto novo, dnevni centar postoji već gotovo godinu dana, ali nekako se aktivnosti u njemu sve više šire. Dakle, šta je dnevni centar i sa kojim ciljem je pre svega napravljen? Ono što je nama drago da smo prvo dali ime našem dnevnom centru, to je Kuća nade. I mi verujemo da deca kada dođu ovde dobiju nadu za budućnost. I to želimo da im pomognemo da nada postoji za bolji život, za bolje sutra. Ovaj centar je osmišljen tako da postoje akcije i edukacije. Recimo, subotom i sredom imamo pomoć u učenju. Deca koja imaju problema sa domaćim zadacima, imamo učiteljicu koja radi sa njima, pomaže im. Onda imamo svakog ponedeljka besplatno pranje veša za sve u selu koji nemaju veš mašinu, a žele da operu svoj veš, mogu doći. Ako je to više porodica, onda pravimo plan pa više dana u nedelji, ali gledamo da svakog ponedeljka, recimo, znamo oprati tokom nedelje, ako ima više, oko 150 kg garderobe koje se opere. Ovde se pripremaju i obroci, i paketi, i imamo, takođe nam je stigla jedna količina garderobe iz Holandije kao donacija. Naši
naši volonteri pripremaju. Napolje imamo u dvorištu lepo igralište, osmišljeno da deca se osjećaju ovde kao u svojoj kući, sigurni, bezbedni, ali pored toga da nauče nešto dobro i da imaju nadu za bolje sutra, da ne moraju živeti kao što, ja kažem, ja ne moram da živim kao što žive moji roditelji danas. Aleksandre, hvala vam puno. Mislim da nemamo šta da dodamo. Želimo vam puno uspeha i danas, a i u svim narednim akcijama. Hvala vama. Poštovani gledalci, dakle, čuli ste, Aleksandar Subotin danas ima veoma buran dan, mi ćemo ga pratiti, a onda u narednim informativnim emisijama vam donosimo i prilog o tome kako su protekle donacije, kome su sve otišle. U svakom slučaju gledajte RTV i dalje. Uskoro se javljamo sa novom temom iz Kucure ponovo. Da, tako je, Aleksandra već si to i najavila. Predstavljamo jednu lepu knjigu. Naša Aleksandra Dejanović se javila uživo iz Kucure i predstavila ove lepe akcije, baš humani ljudi. Kako ne? Kako ne?